vidim ovde više ljudi, ja bi sa mnogo ruku aplaudirao, jer ovu ženu mnogo volim da vidim ujutru na Kvadrat. To je žena koja je pre svega dobar čovek, ja volim da komuniciram sa dobrim ljudima, Vesna Vukilić Vendi, multimedijalna ličnost. Ja sam to tako stavio kao potpis. Hvala ti, divna predstava i divan uvod, i to su uvek velike reči kada tako nešto čujem, zato što one uvijek moraju da se opravdavaju. A ja se zaista trudim da svakog dana ostavim neki trag. Prosto možemo da živimo kao ljudi ili kao životinje, ali kad kažem životinje mislim na one ljudožderske. Da li ćemo da živimo kao ljudi ili kao beslovesne bića, to zapravo zavisi od našeg karaktera. Naš karakter ima veze sa, mislim, involvira ka umu, a um je uključen u srce, i tako da sve zapravo misli, i o tome je divno pisao veliki matematičar i teolog Blaise Pascal, da zapravo mi razmišljamo uvek srcem. Tako da čovek uvek treba gledati u srce, jer su misli iz srca, i imamo zato u Evanđelju, ne znam, Evanđelje po Luki, kad kaže apostol Luka, Gospod kaže, daj da vidim tvoje srce, vidim ti, zašto ste zli u mislima srca vašeg. Tako da nauka objašnjava da su zapravo misli, ajde se ja udaljuju, time ni jedno ja, ali ja prosto volim da poentiram. Ne, ja sam samo ti kažem, velike ljude treba najavljivati sa jako malo reči, odnosno sa malo reči. Dakle, bilo je dovoljno samo da kažem, Vesna Vukilić Vendi, ti jesi multimedijalna ličnost, ti se baviš i pevanjem, završila si knjigu, tebe, iskreno ti kažem, vrlo iskreno. Dakle, ja nemam razloga tebi da laskam, prošlog puta sam ti rekao, ljudi tebe vole da slušaju i da gledaju. I ja znam da kada god dođeš ovde, da su to hiljade pregleda na YouTube-u, da su to hiljade reakcije, pa smo imali slučaj da je čovjek iz Amerike došao sa posla sa tobom, te pozdravi i se slika s tobom. Dakle, to dovoljno govori. Krvav je to put, veruj mi, Uroše, da sebe izgradim u ovo što jesam. Zato što je tu, pre svega, mi nismo ponikli na tom nekom teološkom, na teološkoj bazi. Mi ne znamo, mi nismo Bogu nadahnuti. Jesmo, u smislu da nam je Sveti Sava ostavio to kao zadužbinu. Ali nismo zadojeni time. Komunizam je učinio što je učinio i nama je samo ostala ukodirana savest. Savest je zapravo Bog u nama, i kada savest otupi, a vrlo često se susrećemo sa ljudima kod kojih je otupila savest. Znači, kako Bog koordinira nama? Kroz savest. Jer kada hoćemo nešto da uradimo loše, kaže taj glas u nama, nemoj, to nije dobro. Kada čovjek hoće da ukrade, da nešto prevari, da kaže ne, nemoj. E sada, kada se neko osloni na tu savest, kada odraste u komunističkom tom miljeu i kada mu savest alarmira da to nije dobro, i kada prosto on nije izgrađen od tog materijala kao što ja nisam izgrađena, a dolazimo u situaciju da se suočamo da li sam ja sad, to su bila pitanja koja sam ja sebi postavljala, da li sam ja glupa što ne znam, što ne mogu to da uradim, što ne mogu da, ne znam, prevarim, da, ne znam, zeznem tamo nekog čoveka gde pevam, da ukradem bakšiš, da zeznem pet muškaraca. Mislim, milion pitanja koje su se, ne pitanja, nego prosto situacije koje su se servirale oko mene, pa ne znam što, ne znam, ne mogu ovom da ukradem te i te pare. Što ne mogu, znači, to su pitanja koje su konstantno, znači, pored kojih sam ja prolazila i koja mene nisu zanimala, ne zato što sam ja sad svetac, nego zato što prosto to izaziva u meni gađenje. Ja bi se osjećala kao najniže razrednije biće. Ali onda sam imala situaciju da dok ja tako razmišljam, prosto mreža finansijska se sužava oko mene, ogroman trud moram da uradim da bi nešto zaradila, a s druge strane neko tako olako zarađuje, što naravno ja kao neko ko nije materijalista uopšte ne pridem važnost tome, ali dolazimo u situaciju da sada, ne znam, moramo da uzmemo nešto do čega nam je stalo, je li tako? Evo, ja sad treba da izdam knjigu i trebaju mi neke pare, sad se nameće pitanje, mislim, milion stvarima koje su u cirkulaciji. Međutim, mene je ta moja zvezda vodilja, ta savest i ta energija, a kažu, misli su, to kažu i Blaise Pascal i Bergson i
i mnogi filozofi i mislioci 17. 18. 19. veka da i Einstein, da je u stvari misao jedna energija koja zrači i koja ima svoju i fizičku i psihičku komponentu. Zato je misao jedna psihofizička zapravo energija osnova. Znači, kada kažemo misli, misli se materializuju. I mi sad imamo situaciju da zapravo naše misli, koje su mene negde kao neka kao živa bića, znači jednostavno kao jedna sila, koje su tražile jednu sinergiju sa nečim što ja još nisam našla. To zapravo nije bila moja hrana. E onda kada sam shvatila da u stvari postoji nešto što je alfa i omega i što ovo moje, samo kad se uđe, kad involvira u alfa i omegu, infiltrira, onda postajem to ja. I zapravo sada kada se vratim i kada napravim čitavu tu retrospektivu nazad, ja kažem, pa Bože, hvala ti što sam odolela, ne ono što sam ima jedan u Evanđelju, da sad ne bude sličan kad je rekao taj neki farisej, hvala ti Bože što nisam kao ovi drugi, ne, mi svi imamo naše greške, ali ja sad pričam o ovim ključnim stvarima, a prosto đavo mami mamcima i on stalno postavlja mamce. E, opet kažem, hvala Bogu što nisam tim mamcima, što me nisu privlačili, jednostavno nisu, jednostavno ne uživam u mrtvim stvarima. Za mene su smisao života živa bića. Znači, živ čovjek, ti meni više vrediš nego da mi neko pokloni ceo svet. To nije fraza, nego sad da mi neko kaže hoćeš ceo svet ili da nema Uroša. Naravno. Ili da ne navedem neka druga imena. Ja bih rekao, pa prosto, šta će mi ovolike 100, šta će mi 8 stolica, meni je dovoljno manje 100, jedna stolica, da mogu da radim, da pišem i tako. Eto, to su postulati. Apropo tvog romana koji treba da izađe, rekla si trebaju neke pare za taj roman, treba da se obezbede neka sredstva. Pa, znaš, imamo tu situaciju da mnoge tvoje kolege kada nastupaju, kradu bakšiš, uzimaju, ti nisi taj profil ličnosti. Dakle, mene zanima da li zaista ljudi koji se bave muzikom, sa kojima si radila, nebitno da li su to kafane, vašari, da li su to klubovi itd. itd., koliko su tvoje kolege sklone tome da neki bakšiš ukradu, da uzmu ono što nije njihovo i ono što nisu pošteno zaradili? Pa evo, ja ću da ti ispričam, ja ne bih znam stvarno da imena, mislim, ko označe se. Ne, apsolutno. Ovdje je stvar razobličavanja. Mi nećemo sada da ukazujemo u smislu, da, ukazivaćemo na neke ljude, ali već je ova osoba poznata po tome i ne bih ja sad da solim, znači nije se ta osoba izvukla, pa niko ne zna da je ta osoba takva, ne bih da se pogotovo ne sa sobom u jutarnjem terminu, da solim rane nekome, ko nas vjerovatno i posmatra, odnosno prati. Ali situacija je jedna koja je zaista bila grozna. Ja nisam bila saučesnik, odnosno sudeonik čitave priče, ali na jednoj velikoj svetskovini, tu u blizini Beograda, na jednom otvorenom prostoru, gde je bilo 500 ljudi, gde se proslavio Sveti Ilija, evo to sad stavljam neke samo asocijacije, 2. avgust. Osoba koja je 50 godina estrade, koja pritom je majstor svog zanata, pitanje muškarac, koja je majstor svog zanata, koja vrlo dobro zna da koja je vredna, odgovorna, koja ima i svoje imanje i šta se već nema. Znači, ta osoba radi u punom objektu. Novine su pisale o tome, ali ja imam informaciju od igračica koja su tu bila u njegu, pa ja sad prenosim to. Tako, a one su se baš zatekle tu pored na metar. I dolazi. Znači, ta osoba sada radi, puno je njih, 500 ljudi i radi se za bakšiš. Euforija, dolazi neka ekipa koja uopšte nije naivna, od njih 7-8, neki su i sveže izašli, tako kažu, iz zatvora, ali to sad nije ni važno. Znači, u pitanju je ekipa koja ima neke kodekse i to ne diram te i tako. I sad dolazi taj pevač i uzima, da, oni su onako malo bili pripiti i tako sad jedan je nešto pao, ispale mu pare, peva šta je veliki majstor svog zanata radi, tu peva, euforija, 500 ljudi i ovaj kako se sad taj jedan od osmorice sago i te pare su mu ispale, on je počeo tu da stavlja na taj sto, onda su se njegovi prijatelji tu sagli i taj pevač uzima
ne znam koliko je uzao, 200 evra uzao, na primer, tu bio mnogo para, oni misle to se neće videti i neće se osetiti i onako munuje u džep, pritom primimo pesto, ljudi koji tu drže telefone i tako. I jedan od te osmorice je video, jedan je ustao, zvao tamo, ne znam, znači opšta drama, tako da. Međutim, jedan ga je snimio i kako ga je snimio, tako ga je ščepao za gušu. I tako je počeo da ga šutira pred onih 500 ljudi i prvo što mu je radio to je skinuo mu lanac koji košta 800 evra. To je on meni posle pričao, 800 evra od njegove žene pokojne. A onda su ga šutirali pred 500 ljudi i izbacili tamo i uzeli, što bi rekli, oni protrkeljicali i uzeli od njega 1300 evra koje je imao tamo, da ovaj taj peveč imao kod sebe te pare da bi platio neke porazi i tako dalje. Znači, on je ostao bez nekih 2300-400 evra. Zbog nekih 100, a i to nije bitno, ni 2400, koliko je bitan obraz i taj blam koji je onda žirao. Ja, kad sam to čula, ja kažem, Bože, ja ne znam da bi mogo da izađem još. Mene bi bio, a pritom je on završio u bolnici, pretučen, javlja se infuzija, maše, nije mi ništa, opraštam svakome i tako dalje. Nije sad to ni bitno, što oni neće da ga goni, što on oprašta svakome, nego taj blam i ta bruka, to je jednostavno da ja budem mali čovek, da tu nešto piličarim, pa ne da piličarim za 100 evra, nego ovo što je postoje pare koje mene mogu da prosto unize. A s druge strane, opet ajde da ne budem samo da citiramo teologije i tako velike matematičare, što bi rekao Sigmund Freud, kaže, prvi pokazatelj ljudske gluposti je nedostatak stida. Kada čovek nema stida, to je stvarno onako parametar za sve te neke gluposti koje može čovjek da kao jedna bašta koja je puna korova, jer naša ličnost, ako se ne čisti, ako živimo tako zapušteno, prljavo, duhovno, onda postimo jedan korov koji se tu nagomila i koji mora da se plevi i da se čupa. Međutim, nažalost, nemaju svi, tu je stvar ličnosti, nemaju svi tu snagu da žive na taj način. Jer oni uvijek misle, pa što bi ja živio tako, kome ja da položim račun, nema daj, ovo što živi tako, šta on ima, u stvari ne, shvatajući da je Bog rekao, uzme apostolima, oni su alfa i omega apostoli, uzmite plašt, to sam rekla prošlo puta kad je bio Miroljub, tu kad je Miroljub pokušao da malo zavuče da su apostoli bili oženjeni, a to nije tačno, on bio oženjen samo što nam Sveto pismo otkriva, Sveti Petar, otkriva se da je on imao taštu, da je tašta imao od vrućice, da je bolovao od vrućice i da je Gospod izlečio njegovu taštu, ali isto tako, znači jednog trenutka kad je Gospod rekao apostolima, idete za mnom, više nema ni tašta nikoga, pojenta je da su se on odrekli svega, neko je imao ovo, neko, oni su bili svi prosti ribari, uslovno rečeno, ali takvih 12 zvezda, takvih 12 svetionika, to su alfa i omoge, znači prosto svaki patrijarh je naslednik apostolskog načina, apostolskih dogmata i vere. Tako da, ako je to rekao Bog, ako nam pokazuje drugi primjer, evo da sad uzemo malo i drugačije primjere, tipa evo Nikola Tesla. Nikola Tesla je imao ono što nam otkriva njegov život, znači tada, 1943. 7. januara, kada je on nađen mrtvo u hotelu tamo u Njujorku, oni su otkrili da on ima samo 10 odela. To je njegov sav kapital, je živo u hotelu. Ima je neke, to mi se jako sviđa kad sam čitala, ima je neke, kaže, vole tako dobre cipele, ima je na prvi cipele od krokodilske kože, nekih par komada, što je, mislim, smešno u odnosu na to kakav je mozak. Tako je. I tako, onda uzet ćemo, recimo, Dostojevsko kao jedan od najvećih književnika ikada, prosvećen Duhom Svetim. Dostojevski bio je zapravo dete, monaško dete, odnosno učitelji su mu bili Kijevsko-Pečarske lavre ili tako sad već, imao je on svoje učitelje, odnosno duhovnike koji su zapravo u jednom određenom delu njegovog života njemu isto tako sve njegove nedoumice i sve ono što je on se pitao zapravo, jer čovjek kada ne živite na taj način, on, ako mi živimo u jednom ateizmu gde zapravo je sve dozvoljeno, ako je nama sve dozvoljeno, onda se nameće pitanje što bi je bio moralan. Ako mi živimo u ateizmu ili komunizmu, to je sve to.
kome ja da položim račune, sve dozvoljeno, prosto moralni, onda glupost, onda smo zaista glupi ako smo moralni, ali mi smo sada, vratit ću se na Dostojevskog, samo da ne zaborim, mislim to mi je nastavak, znači mi smo sada došli da ono sve što je Bog rekao u Starom Zavetu, sve se to onako cepilo i samo, eto, kao ostaje taj moral. Znači, Božji strah je zakon koji je u stvari najvažniji. Jer moral je samo putokaz. A kazna Božija je nešto što čega svi moramo i prosto život večni da se plašimo. Znači, sada ti koji prosto vladaju sa tim i manipulišu sa tim narodom kome nije otvoren duhovni vid, znači oni su sada nama rekli kao važnije je samo moral. Znači, to je ono kao, ali kada se moral, sad zamisli ovo sad, da ja iz ove table, tu ćeš da pišeš po njoj. Hoću. Iščupam ovu crvenu traku. Znači, ovo je sad moral. I nema ove tabu. Znači, mislim, prosto, samo je ostala crvena traka. Nema, šta je baza? Šta je osnova? Šta je smisao? Šta je poenta? Šta je suština? Šta je sveopšte znanje? Moral onda sam po sebi je kao neki, mi imamo tu situaciju da se u našim tim patrijahalnim krajevima, gde se još kao moral zadržao, to je tamo jedan deo Kosova, sad pričamo o novoj situaciji, ne pričam raniji Kosovski zavet, car Lazar i tako, ili Crna Gora, e tu su ostalo ono, ađe viđu, nemoj ti meni da pričaš, znaš ti ko je moj otac, ko je moj djeda, pa onda ono, uzme ono drvo, pa nađi se ovde ko jesi ti čoče, pokoljenje, a ti, pa onda se uču brkove, pa ti znaš ko sam ja, pa ti znaš ko sam ja. A onda kada trebaju da se uvedu, ne znam, NATO, parade razne, kada nema Boga, vrlo lako taj moral može da se pretumba i da ga uopšte nema. Znači, oni su prvi primili i NATO i gej paradu i tako dalje. Baš jedna tvrda država koja je zaista za primer, mislim, prosto Sveta Crna Gora, ona je Sveta Crna Gora. E, samo da kažem za Dostojevskog. Znači, Dostojevski, to su ove njegovi ti biografi, baš lepo onako, ispitujući njegov život, koji je bio jako težak i ta epilepsija i tako, pokazali, ono što bi se jako svidjelo, tamo u nekoj kafani gde on bolao da ide, da odlazi, u toj kafanici, zapravo s nekim karijernim stolnicima, tabla jedna, baš ovakva tabla, eto, i piše ovako, jedna, druga, treća, četvrta, peta, pa neke recke koje je on ostao dužan, takav um, ali ostao dužan u kafani, kao, mislim, on nije mogu da plati, pa mislim, realno gledano, on bi trebao kupiti tu kafanu, međutim, para nema, kada čovjek je moralan i Božji je moralan, onda zaista slavine se zavrću. Tako da je neko došao i platio mu te recke, onako sa velikom čašću, pijetetom, ali Dostojevski je umro kao negde normalno, mislim, kao siromašniji. Znači, mi moramo da znamo kom se carstvu molimo. Ako se klanjamo mamonu, onda živit ćemo prazni, pustahija. Redki su slučajevi, zaista da neko, ali taj koji ima, onda mora da daje jednu trećinu. Jednu trećinu, tako je rečeno. A koji, ako ih želi samo da grabi, da ima za sebe i da baš ne briga da Uroš ima nešto, ja ću sve za sebe, ja ću sve za sebe, tu, to su ljušture. I mi sad vidimo, evo, ja s ovim završavam, mi sad vidimo, neću opet da imenujem, kao što ti je jasno koji je pevač u pitanju. Apsolutno mi jasno. Tako je lepo navesti situaciju, a ne reći uvek ime, treba reći kada ga gori, kada gori, ali sad ispalo bi da se stavlja tu omča oko vrata, njemu dovoljno je on već, jer se zna koji je, tako je. Što sam htjela, sad pobegla mi misle za ovo malo pre, što sam počela. Počela si priču, pa smo se negdje izgubili. Ne, sad ovu poslednju rečenicu. Pobjegla mi je sad misao, ali... Vratit ću se. Čekaj, imam jedno pitanje. Pripremio sam 4-5 fotografija, ja ću ti dati te fotografije da pogledaš. Dakle, ne želim da komentariš stylinge tih pomenutih dama, nego me zanima, evo, tvoj, s obzirom da si ti žena koja se bavi performance, žena koja ima energiju na sceni kako ima, zanima me kako ti vidiš njihovu energiju. Možemo da krenemo od prve fotografije? Da, upravo je to, to sam ih počela. Energija je bila. Tako je, bila energija. Ljudi koji, ne znam, obrađuju sad neke velike pevače,
plače, pišu tamo o njihovim životima, slikaju njihove živote i prosto odiše jedna praznina. Praznina, da. Baš praznina. A što se dešava sa Dijanom Janković, Didi se zove, ja mislim. Šta ti kažeš, evo, čitaš verovatno o njoj komentare? Ne čitam, zaista, prosto mene mora neko da privuče, ne kažem da ona, da... Ne želim da je anatemišem kad kažem ja ne čitam, nego prosto postoje ljudi koji meni privuku pažnju, pa to ne znači da su ti uvek vredni pažnje, nego to znači da su se uključili alarmi, da mora da im se seku repovi, tako da kod nje ne vidim taj neki rep koji bi trebao da se odseče. Njoj ne treba da se seče rep u tom smislu što nije štetočina. Ne džubri i ne kontaminira prostor, ali eto ono što simpatičan lik, mislim na lice i na frizuru. Frizuru, da. Idemo na sledeću fotografiju. Energija sledeće umetnice, Jelena Karleuša. Pa dobro, ona ima sad dok ona... Ima energiju. Ona ima energiju i ono što je njen najvažniji ukras i zaista s čime može da se pohvali punog, onako sa punim plućima, to je da nema trunke zlobe u sebi, ljubomore, zavisti, pakosti, jer to je u stvari nešto najvažnije što čovjek treba da, to je okosnica svakog karaktera, ima ona ateista i samim tim nema tu širinu i tako dalje, ali ja ne bi sad se bavim tim, volim da uvek pohvalim kod čoveka ono što je najbolje, a u ovom slučaju zaista kada čovek nije zavidan, kada nije ljubomoran i kada je zadovoljan sa sobom i kada se takmiči uvek sa sobom, ne sa drugim, i kada uživa u tuđem uspehu, onda i za svaku pohvalu, tako da čim ona nije ljubomorna, zavidna, pakosna i zna da pohvali, to se to što ona ujeda, ona se to malo šali, prosto postoje ljudi koji iritiraju, ne mislim sada ne neki koji su njeni, ne, prijatelji, ne, o tome neću da pričam, to ona zna vrlo dobro kako da i kako da trasira put, nego mislim recimo na ta ujedanje Dara Bubamara, pa se posle pomirila, prosto to su neke dečije igre, tako da... Apsolutno. Sledeća fotografija, ajmo ljudi da vidimo ko je treći, ko je treća, Tanja Savić. Energetski, šta ti kažeš? Pa mislim, prvo, ja kao esteta i neko koje već sam ti pričala da sam želao da studiram i bila na putu, već sam radila pripremu za Akademiju primenjenih umetnosti ili likovnih umetnosti, kada vidim ovaj muslin, kako se već zove, ovo providno sa tim nekim korsetom i ove sportske shorts, oni misle da je to fora, to nije fora, to nisu materijali koji se slažu, niti stil koji se slaže i ovaj sportski dole deo nikako ne ide uz ovu gore, tako da je to u disharmoniji, to je takozvana disharmonija, odnosno jedna vrsta estetske šizofrenije. A čim je estetska šizofrenija, čim čovek, jer o delovnoj čini čoveka govori o njemu. Znači, tačno može se vidi kada čovek nešto buče, šta je zapravo njegovo unutrašnje stanje. Tako da je ovo, a grozim se kada je neko šizofreno bučen. To nije ono kao eklektičan, onaj stil tipa složiću. To mogu samo vrhunski majstori, tu eklektiku da pogode. Znači nešto što nema ovo, nema veze kao, nema veze sa ovim, ali u stvari to ima jako dobro veze, a za to mora čovjek da je genijalac. Ima ličnost. Tako je, i da iznese. Naravno, a ovo je baš šizofrenija. Sledeća fotografija. Tako da ne bi da komentarišem dalje. Vera Matović, energija. Dobro, Vera Matović, dobro je i ona se preparirala u tom nekom, kako da kažem, nosi godine. Mislim, uvek kad je pogledam, kao da je isti godina. Znači, nije... Prosto ne menja se, ne stari. Ima voljni moment da bude, to mi se jako sviđa, da bude uvek mlada i da radi na tome. To kako pokušava, mislim, kako uspeva, to... Čim nama ne stari, ona nam ne stari, znači da je to dobro. To je odlično, našla je boju kose koja stoji. I ono što mi se isto tako sviđa, to je da ne menja svoj stil oblačenja. Ne menja stil.
Znači, nije ono kao pokondirena tikva, kao gde svi tu i mali muje. Ona je našla jedan stil takav, koji zna da iznese. To je prosto u duhu sa njom i to ona dobro iznosi. Apsolutno, imamo još jednu fotografiju, mislim da je u pitanju Nada Topčagić. Da. E pa dobro, Nada je sad, Nada je uvijek avangarda. Da. I sad, Nada šta, prosto, ono, oni su svi desno, Nada je levo i Nada je umetnička ta persona od tog dojma vizualnog do pevačka, prosto Nada ima jedinstve glasi, ono što Nada otpeva, to oni mogu da i pljunu pod prozor, zato što ona ima ugrađenu moć u glasu. Nije sad samo stvar da li neko može da otpeva visoko C, to ne kokačan i mačku rep, nego stvar je kako to, da li kao Džepeto kad je pravio Pinokije pa ga je oživeo. Eto, znači ona kada otpeva, to je moć glasa. To nije više ni boja glasa, to je jednostavno, to ti Bog da, kao kad čoveku da, možemo svi da pričamo isto, ali ovaj čovek se sluša dok priča, a ovaj čovek mrmlja, trtlja, isto će reći, isto sve, ali nema života u njemu. Tako da je Nada po tom pitanju, Bog je da je tu energiju i život, oživeo je i glas. Apsolutno. A to znači vladati scenom. Mislim, to ne bi moglo bez energije, a opet ne bi sve to bilo tako da nema tog estetskog momenta, tako da... Nada je Nada. Pa mislim, Nada mora samo da se bori da podiže tu lestvicu. Apsolutno, da. Vesna, ono što hoću da te pitam, ti si stala na stranu Konstrakte, je li tako? Borila si se medijski protiv svih tornada kada je reč o njoj. E, ono što sam teo da te pitam, nedavno je, inače Eva Rasko, ja volim, izjavila da se njoj cijela ta priča oko njene pesme a umetnica mora biti zdrava, može biti zdrava, ne dopada, zato što je ona tim uvredila sve ljude, odnosno umetnike koji nisu zdravi, koji imaju bilo kakav problem zdravstvene prirode i sl. Pa me zanima, ima li tu prostora da se neko ljuti na Konstraktu? Pa uvek, neverovatno kako se tako, ljudi se duhom privuku, pa se uvek ljute oni koji su slični. A kako se kaže, ona maksima vrana vrani, oči ne vadi. I baš je malo simptomatično da Eva Rast koja ima taj neki intelektualno pokriće, ali jedno je inteligencija, drugo je pamet. Znači pamet dolazi, to je, kažu inteligencija, pošto mi obrađujemo i naša čula obrađuju stvari kroz mozak, ali mozak je samo jedna centrala. I te sirove, ti osjećaji, a to nisu osjećanja, to je velika razlika, se spuštaju iz te centrale i obrađuju se kroz srce. Znači, srce ima misli. Tu su genijalci koji sirov materijal obrade kroz srce i koji zablistaju. To su velike gromade. E sad, Eva, dobro je rade ti receptori u smislu vredne, radna, hoće, zna, ništa nije teško i ona je brdo informacija sakupila tu u tu centralu zvanu kora velikog mozga. Veliki mozak. I sad se nameće pitanje šta da se obradi. A očigledno, ja ne vidim da se kod nje nešto obradilo, zato što je ona zaista sa svima, skoro sa svima, da ne kažem sa svima, završila. Ono što ja znam, ipak se nas dve poznajemo i živjela smo zajedno dva meseca jače, tri zapravo meseca na farmi. Tako da kad s nekim spavaš, jedeš i to, vrlo dobro se upoznamo između sebe i ona se zaista trudi da svakome zatvori vrat. Prosto tako želi. E sad, nameće se pitanje, znamo koga je Baras ranije branila i kada je bila ova situacija vezano za ovog Nebušu Glogovca i tako dalje. Baš je bilo simptomatično da Eva Ras udari na Nebušu Glogovca i zna se koga je branila, da ne imenom sa te osobe, imaju veze sa estradom, da. I tako nekako imam utisak da, ne imam utisak, nego se pokazalo da Eva jako dobro, ima odličan nos da oseti novac i gde god zamiriše novcem i ona tako kaže šta, bolje mi je da brani Macu Lukasa, pa čak i između
Ona to radi vrlo lukavo, ona neće da se izjasni uvek, nego ona prosto čim si protiv ovoga, ti si s ovim. Znači, super mi je, reći ću da nešto ne valja, eto ja baš neću se izjasnim za ovoga, ali eto i ja sam s tobom u grupi, šalje se poruka, računajte na mene. Prosto branila sam tvoju prijateljicu, pa ću odbraniti i tebe. Sad baš neću da ti kažem ime, misleći na Lukasa da neće da kaže njegovo ime, ali tu ideologiju će odbraniti. Znači, to je totalni nonsens. Znači, to nema veze sa životom. Šta je, ponovim još jedan put, ono kao da je ruganje. Pa da, je to uvreda za sve umetnike koji, nažalost, nisu zdravi iz ovog ili onog razloga, da ona peva da umetnica mora biti zdrava, može biti zdrava. Ne, nije, to je zamena teza. Prvo, Eva Ras je zdrava. Čim ono, hvala Bogu, živi, ima 80 nešto godina, ona je i takako zdrava. A ovi koji nisu zdravi, koji su bili bolesni, smrtno bolesni, njih više nema. Tako da, Eva baš treba da slavi zdravlje i one koji pevaju o zdravlju, a ne da baca kamen na takve prosto, što više da je takvih. Da li se Aleksandar Aca Lukas, da li je Aleksandar Aca Lukas odgovorio na tvoje komentare koji su bili u dnevnoj štampi, dakle to je bilo u svim dnevnim novinama, da si ti prokomentarisala njega na ovaj ili na onaj način, ja sad u tom trenutku to ne želim da iznosim, ali me zanima da li ti uzvratio, kako se to kaže, udarac? Pošto on uglavnom svima uzvrti udarac. Ne, nije uzvratio udarac, pošto je to išlo malo u etapama, imali smo, naravno da ću ja uvek odgovoriti što god me neko pitao, ja imam mišljenje i mene kada prosto, ja ne podnosim kada ljudi nemaju mišljenje i kada mišljenje klešu onako kako je to većina već ili kako je interesna jedna grupa osmislila, pa onda ću ja da ne bi prosto da se uhvatim kao ono baba za dedu, deda za repu, ove za šargrepu i tako to, znači to mi ne pada na pamet, to mogu da traže kod nekih drugih osoba, kod mene tu se neće napiti vode u tom bunaru, neće naći vodu. E sada, naravno da nije ovo odgovorio, nego je uradio podmuklo nešto, a to je da je tražio da se skinem sa sajta dnevnih novina, gde sam pitana i da se skloni emisija. Kako sam čula, to je bila neka vriska, ceo dan su vrištali da se sklonim dreka, haos je bio i to je zaista kukavički. Jer ako ja nešto, ako mi nešto smeta, ja ću to da kažem i da pokusim. Ako mi nešto ne smeta, i ako on kaže, kao što je prvi put rekao da, za Boga, neću ni da ga citiram, jer prosto te reči nema i težinu zašto bi ga citirala, onda ne treba da mu smeta. Međutim, istina boli i ovde nije stvar, i uz sve to, nisam ni tad prokomentarisala, da zaista ne znam kako bi Aca nas predstavljao tamo. Mislim, takvih faca kao što je on, ima koliko hoćete, mislim, svuda po nekim zamračenim kvartovima evropskog društva. Znači, prosto oni se bore protiv, oni čiste te kvartove svoje i oni osvetljavaju i oni znaju gde šalju takve osobe. Mislim, prosto čim se zamračeni kvartovi čiste, znači, takvih osoba nema. Ja ne znam gde one idu, ali uz to Aci ne treba maska. Ne mislim ovu masku kao povez, nego obično se maskiraju tamo njemu, on ima prirodnu masku ugrađenu i na sve to osoba koja je, sad pričam o pobednici, koja je totalno, znači, napravila ono što bi se kaže, dočekala onako loptu na volej i zabola onako pod raklje, pogodak pun, onako pun pogodak. Sad, ta osoba u svakom segmentu inovativna. I kad je u pitanju taj muzički deo, zaista, od pesme do reči, do njenog poimanja, doimanja, do te kao tog performansa, do sve tako, i dobra, odlična tema. Čak se ni nešto ni ne obrađuje puno, ne znam, ljubav, više nam je muka od tih i nema više ni autora koji bi mogli da iznesu te ljubavne pesme. Ali ono, ovo je fantastično. Ovo je tema koja se nije obradila, pa mi moramo da, a koja je dobra i koja ima veze sa logikom, sa nečim što mi
što nam se dešava. Dakle, ti si na njenoj strani i to je super. Meni se isto mnogo dopada, tako da sve pohvale za Konstraktu. Slušaj, Vesna, imaš tu jednu tablu ispred sebe. Dobro. Ja ću ti podići papiriće i ti ćeš samo da napišeš kredom koja je prva asocijacija po tebi u bilo kom obliku kad su ovi likovi u pitanju. Dakle, na što te asociraju, šta misliš o njima. Dakle, jedna reč, F. Ali možemo samo da zoomiramo. Sara Jo. Ne moram da napišem, mogu da kažem. Ajde, da se ne... Pa mislim, znaš šta, zato što sam evo skoro nisam mogla da se setim, jer ona se sve takmičila. Jeste, da, muškačina pesma. Pa sam onda rekla jo, samo sam se setila da pitanju jo, pa su me oni posetili da je Sara. Tako da sam ja, smešno je bila nazvala jo Sara, ali ne zato što... nego zato što stvarno nisam upućena u te likove. Stvarno nisam upućena. Apsolutno, ali možemo sledeće ime i prezime. Zorica Marković. Zorica Marković. Teraš me da pišem. Ne moraš da pišeš. Reci mi jednu reč koja te asocira na nju. Šta te asocira kad kažemo Zorica Marković? Šta ti prvo pade na pamet? Jednu reč samo kaži. Pa, ajde ne kao Hogar neki. Hogar. Hogar, da, ali... Zorica Marković, ako bi se držala nekih, što ona ne može naravno i prosto njen karakter to, ona ima klizni karakter i ona stalno iskrče iz tih nekih šina i ona nema tu, prosto njene reči više nemaju težinu, a nažalost, i tekako ume dobro da vidi neke stvari i ume da... da te stvari argumentovano predstavi, ume da vidi, da predstavi i tako, međutim... Da bude realna. Da, ali, nažalost, ima potkupljivosti u sebi. Dobro si kompletno da prelepo izgledaš. E, hvala. Mitar Mirić? Mitar Mirić je čovek koji živi to uvek... Mogu da je sad napravim digresiju? Naravno, apsolutno. Prosto, meni je ovo jako važno kada... Govorimo, sve je jedna psihologija i sećam se kada mi je jedna osoba koja je zapravo njegov kreator i koja je njemu dala život kao Džepetu Pinokiju, a ja sam stalno hvalila kako Mitar peva i tako i ta osoba naravno ne bi ga stvorila da nije isto to mislila, ali... Samo se zadržavalo tu na njegovom pevanju, objašnjavajući mi da je on glup. To je poenta. Dimitar Mirić glup i tako, ja kažem, ta osoba više nije živa. Kažem, ali kako glup kada mi to ne možemo da vidimo da je on glup, odnosno da čujemo. Osim te, kažem da je glup zato što nosi tamo one trake, stavio minival, pričam ono, ranije ima ljubavni ćilim, mislim, možda, po tome ipak ne možemo da vidimo dalje, ne kaže ta osoba da je on glup zbog toga, nego zna ga. A ja onda kažem toj osobi, pa vidi, a mnogo sam joj volila i dan danas, mislim, prosto ima težinu jednu koja nikad neće da živi u meni, ta osoba živi u meni, i onda kažem toj osobi, pošto je ona bila genijalna, onda kažem toj osobi, pa ovako, postoji četiri kategorije ljudskog znanja i bezobrazluka, to je ta kombinacija. To je ovako, znam da znam, to su ljudi koji stvarno znaju i koji stoje ispred svoje i ne može im niko ništa. Znam da ne znam, e, to je Mitar Mirić. Znam da ne znam, i on se ne pojavljaju u emisijima gde se vodi verbalni okršaj. Ili uopšte da ste nešto verbalno, da ste puno... Ne, on je tu vrlo mudar. To znači da on već nešto zna. Ne znam da znam, to su ovi što imaju kompleks, i ne znam da znam, i ne znam da ne znam. E, ti su najopasniji. Oni su najgori. Znači, oni su upropastili naše društvo. A glupost je zapravo rak rana koja razjeda ovo preduzeće. Apsolutno. Slušaj, imaš sjajne rečenice koje se stalno citiraju na društvenim mrežama, tvoji termini, vendijevski jezik. E sad mene zanima, na primjer, kada bi ja izgovorio ovu tvoju rečenicu, pohovani Pacov, krajnji limit gladnog čoveka. Pohovani Pacov, krajnji limit gladnog čoveka. Ali ajde da to neka bude metafora, dakle ne mislimo stvarno pohovani Pacov. Na koga te asocira to ta rečenica sa strate? Ja pa to imam.
Pohovani pacovi su... Krajnji limit gladnog... Ko je tebi ne stradi gladan? Para, nastupa, uloga, nebitno čega god. Evo, da tako kažem. Pa ne mora čovjek da bude puno pametan pa da zađe po ovim restoranima, klubovima i da se vidi, da možemo da vidimo jedne te iste ljude koji su smorili, koji su udavili, ugušili, ali to je taj obrazac po kome mora da se matrica, obrazac po kome mora da se cirkuliše, tako jer su ti položili ispit, odnosno prodali su dušu tim koji to prave, organizuju, to je jedan sistem, čitav, to je jedna piramida. I onda sa njima oni su laki za, oni su, kako da kažem, laki za... Upotrebu. Pa da, on je prosto, kad je neko pokvaren, ljigav, i to, on je ne postavio nikakve uslove. Samo kaži mi gde, šta, gde da dođem tu, šta da radim, za koga da navijam, šta da radim posle, kome da se priklonim, gde, kada, da idem da pljeskam, to sve. Znači, to je jedan, to je čitava jedna pozadina koju narod ne zna, ne može ni da zna, i oni su tako naštelovani, i onda sad oni, šta oni rade? Oni sada pevaju po tim nekim lokalima, smorili su narod. Smorili, evo ja sam sinoć imala situaciju da slušam komentare, ne bi ušte nabrao da nikome tu pravim ni antireklamu, ni reklamu, mislim svako ko je antireklama, ali je neka tamo pevačica koju ja nikako ne cenim, koja je baš onako jedan daždevnjak, korektno peva, znači nikad nije falširala i tako, to je samo korektno, šlihtara neviđena, podguzna muva i dupe u vlakač, zaista, to je baš ona, i smorila je tamo na tom nastupu nekom, i neverovatno izlaze ta deca onako tužna, kao da, Bože me, prosto je kao da dolaze sa sahrane. Ja sam imala priliku, zato što sam se u tom trenutku došla sam po te koje sam došla, ali to je bilo onako samo usput, oni su me čekali nekih 100 metara ispod, i onako idu, vidimo od jedan put ljudi neki upokunjeni, samo što nisu stavili one crne marame, rekao, šta se desilo da nije, ba nije što kao kao, pa ne kažem, ali vi ste već znali i prošlo puta ste rekli, pa znamo, ali ovde nam je najbliže da dođemo, šta da radimo, tu nam se isplati da dođemo, zato što im moraju oni da znaju, ne može da se zapucaju tamo 30 km. E, to je to. I sad ništa, ono, psi laj karavani prolaze, ova smorila, deca smorena, ona uzela te neki, to uzela, ide sad postoje da nastupa po televiziji, da kaže, pa eto ja, kako ne, pa ja pevam tu Srcu Beograda, kao nemojte, molim vas. I tako se mi vrtimo u začaranom krugu, međutim, narod se ne kopča, barem onaj produhovljeni deo naroda i vidi, baš kao što si me lepo pitao, zašto je to sve prazno i tako, odnosno i ko je ljigav, prazna osoba je ljigava, je li tako? Eto, to su ti, baš ti koji... Pohvani pacovi. Pa, mislim. Da. E, a ono što moram da prokomentarišem, i to prošli put nisam stigao da te pitam. Darko Lazić je rekao da će ti biti specijalna gošća na njegovom venčanju, njegove svadbi. Dakle, imamo situaciju da imamo masu pevača koji se, eto, kako ti voliš to da kažeš, šunjaju po tim svadbama itd. itd. Darko Lazić zaista peva fenomenalno i to svi znamo, njega ljudi vole, on ubija sa nastupima po Evropi, po svetu, nije bitno, i on je izrazio želju da ti budeš specijalna gošća na njegovoj svadbi. Šta ti kažeš apropo cijele te priče? Mislim, znam da ti je drago, nego me zanima ovako, pošto znaš, ti se kažu, jo, pošto nije zvao mene, što nije zvao i nju da dođe ona da peva. Ma to su, to je samo znak prepoznavanja i njegovog kvaliteta. Mi smo svi u jednom lancu koji dišemo tim nekim duhom koji ima svoju posebnost. Da li sad ti kao voditelj, da li ja, da li tamo, evo, kamerman, ako je to, mislim, to ne znači, ne pričam samo o afirmisanim ljudima, ali kod afirmisanih se ljudi to vidi ja mnogo bolje, zato što su prosto pod lupom. Darko je jedini i poslednji pevač u ovoj nekoj novijeg doba koji je na najpošteniji, na najsavršeniji, na najčistiji način na krilima naroda došao i pokorio. Prosto on, to je poslednje, možda i prvo gledano kroz ta takmičenja, prvo i poslednje pokoravanje naroda, gde jednostavno, ja ne znam ko nije krenuo u halu Pionir da ga osuša, to je bilo, on je imao 17-18 godina, on je bio
on je bukvalno dao domaći zadatak i ne postoji osoba koja nije bila fascinirana sa njim. Ne znam, mislim, pevanje, fizički izgled, dojam, pakovanje, sve to. Znači, on je jedini, zaista, koji ima moć. Svi drugi možda se nađe neko koji ima neku četvrtinu moći, polu moći, dakle, to nije to. To nije to. Mi pričamo, on je zaista neko ko je celovit i koji je prava zvezda. Svaka zvezda se dotiče jednog određenog vremena. Jedno je vreme kada su se pravile zvezde tipa Jašar, Mitar i tako dalje. Tada je bila i ta publika. Znači, moramo da dotaknemo publiku, ali publika generalno nikada ne može da ima devijantan ukus ako je zdrava. Jedino ako nije zdrava, onda ima devijantan ukus. Ali on je pogodio ukus celokupnog naroda. Znači, on je bukvalno kao neka ptica, kao neki anđeo koji se spustio, streljao, pobedio i krenuo dalje. Znači, tu nije, za njega nije trebalo ni da se plaća, ni da se urgira, ni da se ovo, ništa. Jednostavno, narod je se to uradio za njega. To je poslednji primer takve demonstracije moći i onda šta dalje, da kažem, to je za mene stvar gde to mi je u stvari najveći kompliment kada neko sa takvom pobedom, tako profiltriran kroz narod, u stvari meni pošalje tu poruku, jer i moj život i moja karijera je filtrirana kroz narod. Tako je. Ono što volim da kažem, da tebe citiram, redovno ideš na pijacu gde testiraš svoju popularnost i ja znam tebe ljudi strašno vole na pijaci, zato što ti, verujem, ja iskreno ti kažem, mnogo ljudi mene pita, Uroše, kakva je ona privatno? Mislim, privatno u smislu pre nego što odo... Ja kažem, to je toliko jedno kulturno, vaspitano stvorenje. To je tako jedna smislena priča, jedan lep odnos, tretman sa svim ljudima koji rade, evo konkretno ovde na Studiju B, tako da što se tiče mene, ti zaista imaš sve pohvale, ti zašto si mi uvijek na tvoje strani. Hvala. A šta, ima još jedna stvar. Da, to je, u stvari, to je prava stvar. Naravno. Kada tako se komentariše o nekome i ja po tom pitanju svaki čovjek je živo biće i uvek sam snishodljiva i s velikom dozom empatije prema onima koji su ugroženi i nemoćni. A ako ćemo da pokazujemo zube, pokazat ćemo zube tamo gde treba da se pokažu zube. Nemoj ti da oštriš zube tamo na... Međutim, ima situacije gde su ti nemoćni, ti kao uslovno rečeno, ajde kao ugroženi i tako, ono kao gordi, vrlo gordi, pa sad kad im ti kažeš do lepu reč, on se ono kao, pa on mora da mi kaže, pa on je mene, pa ajde što neće tebi da kaže hvala, ne mora ni da kaže, a neće kaže tamo nekom drugom hvala, pa onda vidimo jedan je vašluk, jednu neku turu na tim nekim ugroženim, nižim skalama, kad kažem nižim, mislim na statusno. Ne, ne, apsolutno, meni to je jasno, naravno. E, to je ono, i zato, e sad, oni uvijek pokušavaju, ja sam slušala tako, dođu pa mi pričaju, kao, kakva je ona, pitaju neke meni bliske ljude, u smislu kao sad da mi nađe neku rupu u zakonu, tipa kao, da nisam ja kao, znaš, kad se ugašice kamere, kao, ja, oj, Uroše, jesmo dobro prožio, srce mi ovako bije, ali ja sam se, znaš, napumpala, pa ja sam kao, sad to, a čim se ugašice kamere, ja, onako, znaš, reći ću ti samo jedan slučaj, ja sve to, mislim, ta tema, u jednom lokalu osoba jedna koja je tu bila suvlasnik tog lokala i vrlo je neslovno završila ta osoba, ženska osoba koja je bila suvlasnik tog lokala. Sad dolazim da pevam i neću ni kažem ni gde, nije daleko od Beograda, pre par godina se to dešavalo. Sada na mene vidi, prvi put na mene zna sa televiziji i tako, ništa je normalno, uđem kao dobar dan, dobar dan, onako tiho to, bez nikakve pompe. I toliko ona mene posmatra celu noć i kaže ona meni, nije mogla da izdrži. Na kraju to mog nastupa prilazi ona, to je kao neki ovako noćni klub u obliku slova G,
ima nekih 150 mesta i toliko onako sad, onako sad gosti tu dolaze, gledaju i ona se tu nešto uvek mota, uvek hoće na mene tu da posluži i stalo nešto me posmatra, je normalno onako. Ono, ja sve naravno držim pod kontrolom. Prilazi ona i kažem na fajrontu, moram da te pitam nešto, znaš, a kako ti to tako skromno ulaziš u lokal? A ja sam primetila da ona u međuvremenu, jer u sekundu već sam to snimila, samo što ne bavim se time, da sam jednu veliku nadobudnost prema gostima i jedno onako gordeljivo gaženje. Sad znam, ovo mi je bilo jasno, nema potrebe, mogu da prevodim sad tu pozadinu svega toga, slojevi. I ja kažem, pa da, ja tako uvek ulazim. Ali obrnuto izlazim. Bravo. I sad to njoj nije bilo jasno. I uvek tih uđem, prosto ne treba ljude maltretirati sobom. Tako je. Ono što misliš da treba da pokažeš, ti ćeš da pokažeš i da, kad se poduče crta, to znači kad se završi to, taj rad, pređeno vreme ili bilo gde da sam, onda se demonstrira, onda vidimo ko je tu i onda se daje domaći zadatak. Tako je. Ali da se sad uđe, ja čim vidim da neko ulazi tako pompezno, na maltretirju, ja znam koliko je šupalj. E kad sam ja to njoj rekla, ja tako izlazim, tako baš kao što si ti mislila treba da uđem. Jedno se desilo da ta osoba, to ću ti ispričati privatno, to je jako zanimljivo, mislim, to je za prosto verovali ili ne, ali da je tako, pošto mi je dolazila tu, pa sam nastupala s vremena na vreme i ta osoba je koristila se svim mogućim stvarima, čak i okultizmom, i ta osoba je doživjela takav fijasko da je spakovana tamo gde je spakovana, i moja poruka je bila ovako ja izlazim. Tako da, to ona nije shvatila. A uvek postoji nešto, ja tako uvek kao kada trčim, to sam već jedan put prišao, pa onda vidim onog puža, pušta ću, ja mogu sad da ga zgazim onako patikom, da on eksplodira, pa je to smisao. A nema razloga. Ali on je nemoćan. Apsolutno. Pa nećemo da pred nekim nemoćnim ljudima pokaži zube, ali tamo gde treba da se pokuši zubi, njih nema. Tako je. I sad ovi kao hoće da tebe ili nekog drugog ispituju, da li sam ja kao, da li se ja ispumpam, pa samo dođem i pokažem to. A u stvari, evo, reći ću i za te, a reći ću i tebi, mada ti mi to nikad nisi pitao. Naravno, tebi je sve jasno. Naravno. Ja sam naj gora, u tom smislu u kom oni žele da čuju, kad sam u kući. Prosto, moje najbliže okruženje i svi moji najbliži znaju koliko sam ja zahtevna, oštra i koliko nema pardona, a to važi i za sve druge. I koliko ne tolerišu greške. Upravo to. I zato je Aca Ilić, volim da citiram Acu Ilića, pošto mi je on je bio kao neka moja muza u nekom na farmi, ali baš muza ono za maltretiranje i tako. I ta inspirativna muza za maltretiranje, on je to osetio i on kaže, ne daj Bože jer žive sa mnom, ne daj Bože ko živi sa njom. Da, da. A u stvari, to je ono kada dotaknu crvenu liniju i kada se objavi rat. Znači, nećeš lepo, ja uvek hoću lepo, ti nećeš lepo, ti tumačiš to lepo da je to moranje, nije nikako moranje, ne mogu da obrnem sve pa da bude Hirošime Nagasaki, to nije nikakav problem, rat mi je prirodno stanje, ali ja želim lepo, ja sam svima želim lepo, ako nećete to, pogotovo što ti što rovare, znaš što kao, znaš što oni vide, jer zaista kultura je sastavni deo moje ličnosti, kao i zato se mi, pre svega zato se mi volimo i poštujemo. Ja volim da svuda bude kultura i da kultura bude dominantna jedna linija. Tako je, pre svega. Toga nam fali. Samo ću da zamolim Jocu iz režije, ako može da dođe ovde kod mene da mi da konekciju, pošto ćemo vratno u nekom trenutku morati da prekinemo, da odjavim Jutro na kvadrat, pa da napravim grešku. Dakle, Jocu slobodno dođe, stavimo konekciju da čujem Jelenu. A dok mi Joca stavlja konekciju, moram da te pitam... Koliko još imamo vremena? Ne znam, evo pratim. Evo, još 4 minuta ćemo pričati. Još 4 minuta, nismo pričali ni o realitiju. Ne, evo, hoću te pitam, Crna magija. Izlazi uskoro roman Misterije crne žene, ali tako tvoj. To su preneli svi portali kad si bila kod mene. Reci mi samo, evo, po tebi... konstantno se pominje tema crne magije, ludila na estradi, te ove pevačice to rade, te ove glumice to rade, te ove glumice to ne rade. Mene stvarno zanima šta kažeš ti, da li je to toliko zastupljeno koliko se priča? Kako da ne, pa prosto mi imamo ta velika carstva, Babilonsko carstvo koje je propalo, uništeno, koje je počivalo na magiji, Egipatsko carstvo, znači kompletan faraon
svaki faraon i njegova ekipa, naročito faraon kada je živo Mojsije, zato što je tada Egipat bio najmoćniji. A svaki faraon, njegov uspeh, njegova moć počiva na magiji. Znači, imamo carstva koje su se posle Mojsija odigravala i dešavala kao jedan zbog čega su se, zapravo zašto je Bog dozvolio da postoji jedan takav faraon sa takvom magijskom državom koja će biti pobeđena od strane Mojsija. Pa nije mogla da se demonstrira sila, to je Bog dopustio da Egipat bude najjača trenutno zemlja tada na planeti, da počiva na magiji i da pokaže kako će završavati, znači Bog pokazuje kako završavaju ljudi, društva, države kojima je život zasnovan na magiji, odnosno na demonima. Jer to je kao kada boksuju Tyson i Holyfield. Pa ne može Tyson da nađe nekog peru tamo iz boksarskog kluba Proletar. Nego mora da nađe neku da se demonstrira sila. Zato je za vreme Mojsija i dopušteno da faraon bude toliko moćan, Egipat, odnosno Misir, ta se zvao Misir, i da bude pobeđen od strane Mojsija. Oni su bukvalno bili deklasirani. Znači, magija je bila, prolazi i sva velika carstva u tom starom zavetu, bavila su se magijom, to je počivala, moć im je počivala na magiji. I posle toga imamo toliko slučajeva gde je tih 300 godina od Gospoda Isusa Hrista, od njegovog raspeća, pa sve dok car Konstantin 312. godine Milanskim ediktom nije rekao, e sad je hrišćanstvo alfa i omega, jer je prosto toliko mučitelja, toliko sveteca, oni su svi pobeđivali magiju. Jer kada car Dioklecijan traži Svetom Đorđu da mu se pokloni pred svima tamo u toj gladijatorskoj areni, već gde je sad stradao Sveti Đorđe, on traži da se pokloni demonima, da se pokloni magiji. To je poenta čitave priče. Jupiteru, Saturnu, ne znam već kome. Znači, to je... Moramo na predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Mi se vidimo sutra u isto vremenu, isto mesto. Prijatan. Znači, sutra moramo da nastavljamo.